otišao s tih skill i si od uvek imao tu ambiciju da moraš tamo da odeš i uvek, da radiš. Uvek, od kad sam znao za sebe. Ali to mnogi žele, ali mnogi uspiju to da realizuješ. Šta je tebi pomoglo da ostvariš taj san? Ja ne znam, ja. To je sve onako sticaj okolnosti. Malo pre si rekao da se postdiplomski završio. Jesam, ali to sam tek kasnije kad sam ostao, tek sam onda tamo odlučio, e dobro, možda bi ja mogao da idem da, malo do LA-a da završim te postdiplomski. Ali zanima me kako recimo neki mladi čovjek koji samo što je završio fakultet, kaže hoće sad idemo u inostranstvo, kako se gradi u inostranstvu, kako postoje neki strah, nedoumica, kako ću, šta ću, jel moraš unaprijed sve da izrežiraš ili odeš pa kako bude? Ne, to je jako, znaš, komplikovano. Ja sam u principu malo imao sreće, pošto meni mama živi tamo, pa mi je malo bilo lakše, jel? Na tom početku. Naravno, mama moja ne živi u Njujorku, ona živi u Atlanti, što je nešto 2 sata avionom od Njujorka. A ja sam uvek želao Njujork. To mi je bio onako New York. Cela Amerika je onako jedna dosadna, mislim, ništa se ne dešava, nešto posebno. A New York je meni bio centar sveta uvek, a on i jeste centar sveta. New York ili Manhattan? Pa, znaš šta, New York isto. Naprimjer, Brooklyn je jako lep. Brooklyn je izgrađen sad i on izgleda fenomenalno. I on izgleda, naprimjer, downtown Brooklyn je kao da si na Manhattanu. Sa velikim zgradama, nema nikakve velike razlike. Ono kad se pređe Manhattan je New Jersey, koje je, naprimjer, Hoboken, jedan mala kao gradić koji je tu na vodi, koji je preko puta Manhattan, koji izgleda isto kao Manhattan, samo ide, prođe se onim vozom, pa se ide ispod vode, pa se dođe do njega. Koji je isto fenomenalan grad. Okolo Manhattan su u stvari gde Long Island se zove, koje je jedno onako, kao, kako bih rekli, kao predgrađe New Yorka, gde žive, svi živi, znači bogataši žive tamo, tamo su najveće vile i ne znam šta, to fenomenalno izgleda, kao Queens, na primjer. Znaš, Bronx je jedan deo onako gde je malo kao strašniji, malo gde su onako, znaš, crnci i ne znam, ovi malo Meksikanci, ne znam šta, on je malo kao strašniji, ali ovako, ceo New York, od Brooklyna, Manhattan i, ne znam, Queens, su jako lepi, je lepi delovi. To sam te pitao, mnogi kažu da kada se kaže New York, zapravo misli se na Manhattan, da mnogi ne govore o tome što se dešava na onim rubnim delovima New Yorka. Ne, New York, na primjer, Brooklyn je jako urban, inače. Brooklyn je i jako puno interesantnih stvari se dešava tamo, od izložbi, pozorišta sad, muzike. Potpuno onako drugačiji jedan deo, čini mi se, New York. Znaš. Ali ovo što si me malo prepitao, koliko je teško u stvari doći do tamo, jeste teško i kako sam se ja u stvari odlučio tako što su igrom slučaja bile. Poklopili su se neke, da sam u tom trenutku bio u New Yorku, da sam trebao da se vratim za nedelju dana za Beograd. Poklopili su se neke stvari da su neki ljudi bili tamo koje sam ja upoznao kad sam bio u Londonu. I onda je upoznao te ljude, u tom trenutku oni budu tamo i onda smo mi nešto pričali kao, jao, hoćeš da radimo nešto zajedno, neki projekat. Pa rekao, ajde, ja imam nedelju dana, sam tu, moram da se vratim za nedelju dana, mislim, imam kartu, moram da se vratim, ajde, odluči pa nam javi. I onda sam ja rekao, dobro, ajde, ostajem. I tako se više, posle nekih 6-7 godina, mislim, nisam se vraćao za Beograd. Znači, 6-7 godina svim relaciji New York, da. Beograd. Da, upravo tako. Da li poznaš neke naše ljude koji tamo žive i rade i šta naći? Radio sam jednu predstavu sam radio sa našim ljudima tamo. I jedna Žana Jovanović, koja je jedna glumica koja je završila u Beogradu glumu, koja je imala veliku karijeru u Sarajevu kad je rad počeo, otišla tamo. Jedan Vlada Brković isto koji je završio ovdje akademiju je tamo. Nas jedno četvoro ljudi, petoro se skupilo i onda smo nju radili jednu predstavu za naše ljude. I onda smo po Americi putovali, imali turneju, svuda gdje su naši ljudi smo mi gostovali sa tom predstavom i to je bilo fenomenalno. I uradio sam dokumentarac, odnosno turneju Bijelog dugmeta. Pa sam išao s njima, mjesec dana bio na turneji, bio sam njihov, snimali smo dokumentarac, snimao intervjue sa njima i radili smo, bio sam njihov, kako bih ti rekao, voditelj programa na njihovom koncertu. Da je bilo, znači, ono, 5000 ljudi, 7000 ljudi. To je bilo sjajno iskustvo. Bilo je nekih, ne znam koliko koncerta, tačno nešto, čini se 5-6 koncerta sa Bijelim dugmetom. I ja sam tako njih, ono, kao njihov prezenter i uradili smo jedan sjajan dokumentarac o njihovoj američkoj turneji. Između ostalog se radio, iz New Yorka se radio za BN televiziju, na primjer. Se radio jedan show dve godine, Ja tražim talenat se zove, gde smo mi išli po Americi i tražili ljude koji dobro pevaju, sviraju i ne znam šta. Ja sam bio voditelj tog programa. Ja? I to je sjajno iskustvo. 2 godine smo radili to za BN televiziju iz Amerike. Tako da mislim, svašto sam radio. Svašto. A i zanimljivo je to da se naši ljudi na stranstvu povezuju i rade zajedno. Mislim, pretpostavljam da je lakše kad odeš negdje daleko i nađeš na nekog svog. Upravo tako. A nešto samo nađeš, to je znovu, nego jako bitno ako se skapiraš nekim. Znaš, a dolazite iz iste zemlje, pričate istim jezikom, onda je to sjajno. Mm-hmm. Samo i to je nekad retkost. Ljudi moraju se poklope negdje. Jel?
Ako sam dobro informisan, ti tamo radiš i kao model, a radiš i kao speaker na radiju. Jeste, radim, to nije speaker, radim kao, radim na NBC radiju kao pozajmljujem glas za razne dokumentarce koje produkcija NBC-a radi. Tako da, između ostalog, sam radio jedan naš dokumentarac koji su Amerikanci uradili ovde, gde sam pozemljivo, na primjer, glas nekim ministrima našim i tako. I onda sam sve što dolazi negde jugoistočna Evropa, što je Češka, Poljska, Mađarska, Rusija, ne znam, Grčka, Rumunija, Bugarska, sa mojim akcentom ja prosto mogu malo onako sa nekim malim onako vežbama jel, akcenta da napravim to da izgleda da sam u stvari iz te zemlje i onda ja pozajmljujem glas jel, u raznoraznim emisijama i dokumentarcima. A između ostalo radim u jednoj agenciji odnosno koja je kako bih ti rekao za modele jel, i ono što radim je nije kao tipičan neki model, nego pozajmljujem lice moje. Znači, mahom je to slikanje lica i mahom je to neko reklamiranje neke odeće i tako. I eto, upravo to radim. I baš me 5. aprila me očekuje slikanje. Imam od 5. do 10. aprila. Imam jedan posao u Njujorku, već zakazan pre 4 meseca da uradim i tako. Mislim, između ostalog i to radim. Svašta radim. Ne znam. Da, evo i naravno je emisija 30 minuta, jel? I serija Priđi bliže i tako. Ima svašta toga. Ali zanimljivo je to, opet se vraćam na ono što sam malo pre spomenuo, koliko vaš posao zapravo podrazumeva izloženost pred publikom, slikanje i tako dalje. Da li ti je važno kada radiš recimo na televiziji ili kada radiš na filmu ili na bilo kom projektu koji podrazumeva da treba da ostaviš nekom utisak i da se dopadneš, da budeš siguran u sebe. I da li se to samopoznanje gradi obrazovanjem, radom na svom izgledu? Kako ti gradiš svoje samopoznanje za tako nešto? Da budeš siguran u sebe kad staneš pred kamerom? Uh-huh. Upravo tako. Kako ti sigurno izgledaš sad dok vodeš razgovor sa mnom, tako, tako upravo bi trebali da izgledamo svi. A ja sam, znaš kako, ja mislim da vremeno, sve ovo što si rekao sad je upravo tačno. I rad na sebi i mnogo toga. A mislim da ti je jako bitna i neka praksa, neko iskustvo, neki rad. Prosto ti to više onako ti olakša i pomogne ti da što, kad ti onako sedneš kod kuće i gledaš sebe, da ti to izgleda onako, dobro, vidiš kako to izgleda prirodnije i kako to izgleda, znaš, bez ikakvih foliranja i nameštanja i ne znam šta to, da to izgleda onako kako ti misliš da treba da izgleda i da izgleda tako, samo, znaš, da si onako siguran u sebe. A to se na kameri jako, jako vidi. Da. I ako nisi siguran u sebe, to je jako, znaš, jako, jako teško i to ljudi vide i to nije dobro. A u tom slučaju, ovo me jako zanima, šta je važniji odraz samopouzdanja? Dobar izgled ili obrazovanje i elokventnost? Pazi, dobar izgled. Ne, šalim se. Pazi, moraš dobro da izgledaš. Za kameru, ako ćeš se baviš televizijom, ako ćeš da radiš nešto, nešto tipa da te ljudi gledaju kod kuće, moraš da izgledaš lepo, jel? Ne, ali šalim se, naravno. Ali činjenica je da ne moraš. Šalim se, mnogi ljudi na televiziji ne šalim gledaju se. Lepo. Ne, naravno, šalim se. Obično mi gosti tako dođu, pa tako glumice dođu i kaže, jao što si sladak, jao što si lep, jao. Ali naravno, mislim da je jako bitno da znaš o čemu pričaš. Znači, to ti je da poznaš. Zato ja, na primjer, u emisijama dobijam gomilu mailova, na primjer, ljudi mi zameraju zašto u mojim emisijama samo gostuju glumci. I sad, naravno, tu je neki 70% glumaca. I sad sam ja probao u ovom drugom serijalu moje emisije 30 minuta da pozovem malo drugačije ljude, malo neke koje bi meni zanimljivi prvenstveno, ali koji bi i publici bili onako, znaš, kad motaš kanale pa vidiš nekog, dobro, ovo je bio interesantno. Pa je tako bilo Slađana Milošević, uradili smo pa Merima Njegomir, na primjer, pa Kornelije Kovač, pa...